čujemo Denise i vas. Čuli smo trenera i ono što je naravno potpuno normalno da nema opuštanja, mora se prati, znači taj koji je prvi na tabeli da se ugrabi prilika ako on kiksne, ali mi ne smemo da kiksnemo. Pa tako je. Ono što je veoma bitno je to da šef struke Marko Vidović sa svojim saradnicima radi veoma dobar posao i da svi igrači njegove zahteve shvataju veoma ozbiljno i gledaju to da najbolje na terenu da urade kako trener traži. Tako da to je ono što donosi rezultat. Na kraju krajeva to nam je donelo ove pobjede u posljednje vreme i siguran sam da ćemo u nedelju da nastavimo da pobeđujemo. Cilj nam je da pobedimo sve 4 utakmice do kraja, da uzmemo 12 bodova i što da ne, eto, koliko smo 7-8 pobjeda smo vezali, zašto da ne vežemo 12 pobjeda. I to je onaj pravi recept po kom treba da idemo. Što se tiče utakmice, same utakmice u nedelju, svi znamo kako igraju većina timova ovde u Pirotu, dođu, stanu defanzivno sa 10 igrača iza lopte, tako da neće biti laka utakmica, ali uz jedan ozbiljan pristup i zalaganje i borbu, mislim da možemo da pobedimo i kažem opet da nastavimo niz pobeda. I uz podršku publike? Naravno, uz podršku publike. Pozvao bih navijače da dođu, jer Pirot zaslužuje da ima veći broj navijača na stadionu. Ne znam zašto je to tako u posljednje vreme, da dođe toliko malo ljudi, beleže se dobri rezultati, međutim, ne znam koji je razlog. Ja se nadam da će u nedelju, pozivam sve navijače da dođu i mi ćemo im se odužiti pobedom, sigurno sam to.